Uf. Ovo je si nešto mlatio, gledaj ga. Gledaj, živti se. Svinje tu, a one idu nigde bez veze. Ne smijem da zalaju. Lipcotine obične. Obične lipcotine. Ovde dođeš u ovaj teren pa se kurčiš. Imamo dva kjera. Još malo će stignemo na trak. Kako dižu glave. Sad će ne idemo. Či trak jedno 30 metra. Če evo kako osjećaju. Miris. Kako dižu glave. Ajde, ajde. Ajde, to. Još nismo naišli na trak. Bravo. Bravo, ajde, koliko dižu glave. Znači, to će se isto ponašati. Joj. Ajde, ide. Bravo, kjer. Bravo. Ču. To. Ču. To. Ajde, na gore svinja otišla. Ajde, to. Bravo. Čekaj, stani, bravo. Evo ovaj se javlja, bravo, sve ruke, koliki daši mi ruke i sve. Bravo. Čekaj, sad kad otkačim pa će vidimo. Ajde, bravo. Svinja tu na gore otišla. Vuče ruke će ti otkači. Otkine. Kad ga otkačiš, ono gledaj. Pođe pa stane. Jao, majko mi. Gledaj, živti se. Odoše na gore. E sad, onaj prethodni kjer, isto napravim trag. Isto sve vodim, otkačim ga. On kad ubode trag od ovde, kilometar sve se javlja. I kad zakove tamo svinju ne mogu da guvatim. Drugi kjer vi vodiš, ono pođe, pa stane, pa se vraća. Pa si traži nešto drugo, pođe po trag. Sa svi kjerovi se rade isto, ali samo mnogo velika razlika. To ti je kao sa Sunija, odlični djaci sa Sunija. Tega jedno se javi. Javlja se, će vidimo kad stignu gore do svinju. Kako će laju, da će laju. I sve. Ko neće da lajete, ja muda ne ugrađujem i srce. Či to je treba da si ima tu rođeno. Ja da ve usmerim, da osetite trag. Nalaja neko gore. Nego ne čuje se. Vegi, nalajaše gore. Odoše do svinju. Nalajaše. I nema lajanji, vratiše se kod mene. E sad ću ja da idem sa snji. Pa će da vidimo da će da laju. Ja kad puštim sa smokjara, vi lajete. A kad ve puštim posebno, vi ne lajete. Pa ja, kad gazdu zima kjara, ja mu neću da mokjara uz tebe da ga vodi.
Znači, on dođe do svinjone Smegulaje. A sad kad bi ona begala, oni bi guterali. Ali, sad po dolinu. Prekinem gore, pa kad dođem do svinjućine stajem. Ve svinja šta je radela ovde po dolinu. Rila. Ono glega, a u dvor ne zatvara usta. Ne zatvara usta, cel dan laje. Vuče me ruke, mi pokidaše, gledaj kako mi napraviše na prste. Ja. No, menjajte si bre sorteve, kupujte. Ako nađete kjera, kako treba kjera da nađete. Gde više da idem? I kvo sad ide da traži gore do djedo svinju i neće da gulaje. Če budeš svinjar, če budeš. Znate, dođoš je do svinju. Ako sam ja pored nje, oni će laju. Čuvaj dva kjera. Će da idu. Ali uz pomoć drugih kjera. Ali kad se utepa nešto ispred njih, kad se nadrpaju na krvu malo, će bude sve bolje i bolje. Će bude sve bolje i bolje. Znači, 700-800 metra trag. Znači, kad su osjetili trag, vazdušno osjetili su, zalepili su se, ove jedno poče da se javlja. Otpuštio sam ih, otišli su sve po trag, došli su do svinju na 700 metra, zalajali su, jurnula ih je i bez mene, vratili su se kod mene. Kad sam ja išao odozdo, sve iz dolinu odozdo, i na jedno 50 metra, počeli su da je laju. I sad će da je laju bolje. Sad ću ja da se povučem, ću da napustim i će da vidimo koliko će da laju bez mene. Enoki, napustiše. Eto, vidite. Bez mene, napustiše. Eno, ide nešto, traži tamo. Traži tamo. Eto. Uz drugi kjerovi će da idu bolje i će da teraju. Ali sami... Ima da napuštaju isto tako. Sve dok počne, dok se ne na krvu. Kad se na krvu će da produži to. A vidite, kad se ja pomerim, kraj. I sad dođe neko tako vam snima i priča, evo ga svinjar vrhunski kjer na prodaju. On samo laje dok je gazde, nego onoj pa leže. Viš, legoše. I ti otidneš, kupiš i pokazuješ mi snimak kako ti on pokazuvao snimak kako lajali kod njega. Ali sve to laje dok je on tu. Čim se ti pomeriš ono kraj. Eto, ja se pomeram od ovaj. Ja se pomerio od svinju, on izve baš. Sada priđem gore, oni će ponovo da nastavu. A kad otkačim se smog kjara, nema ostavljanja. Znači, moji kjer ih povlači i idu. A kad ih pustim bezuporno kjara, eto, kako se ponašaju. E pa tražite tamo kako ih vojite, da ih otkačujete. Pored nekog upornog vega. Ovo je prvo, sad će ono odozgoda neće. To je to. Ona je ostade. Ona je ostade lajku.
Ne. Ajde. Ona je gore laje, ovaj zajep. Ovaj zajep. Eno, vrati si naj. Dođi! Eno, zalaje. Dođi, ajde, idemo. Ajde, dosta je. I ovo je kad ste našli puna kapa.